Da ispričam za Muđu. Znači ovako ljudi, bila je, kako se zove, bilo je to da ću otići kod Muđu u podcast. Znači znate, pričao sam u septembru da idem vamo tamo. I stvarno sam teo, evo ga nije 1. septembar, za 40 minuta. Znači ljudi, stvarno sam teo da odem kod Muđe u podcast, u početkom septembra. Sve super, znači stvarno. Iako sam rekao da imam tremu da idem na podcast, jer kao, ne znam, prvi put ću biti normalan pred kamerom. Sve o svemu, ja, brate, pošaljem neki TikTok Muđin Instagram, bez veze nešto, skroz bez veze. Pošaljem mu TikTok i on nešto odgovori, ha, vamo tamo. Ja mu uđem na Instagram, ne znam zašto, skroz bez veze sam ušao, mislim, poslao sam u taj TikTok, on odgovorio, ja mu uđem na Instagram, bez veze uđem u kao koga prati. I lik me unfollow, ne razumem zašto. Znači, Muđa odjednom me unfollow. Skroz odjednom. Mislim, neko će sad reći, Simi, pa šta, jebo follow, kao što bi se ti cimao oko followa. Ali, brate, kao, što bi ja išao kod nekog u podcast da mu donesem preglede, jer realno, taj podcast bi pokidao Simi, mislim, ne dižem sebe, malo dižem, jebi ga, sorry, Brawl Stars. Ali, brate, realno, ja bi njemu donao preglede, on svakako, sad je slab s pregledima. Mislim, no hate, ali i lik me kao, i gled sad ovo, ja mu napišem, ja ću sve, boli me kurac, reći ovo u streamu, stvarno ne slomio Muđa, iskreno. Mislim, mene boli kurac, jebe mi se za Muđin follow, ali, brate, realno, ljudi, što bi ja išao kod Muđu u follow, u podcast, a lik me otpreti s Instagrama, bukvalno, možda me i negotivi. I što bi ja išao kod nekog u podcast? Bolje sam sa sobom da napravim podcast, bolje Geđa me ispituje, brate, razumiješ, mislim, što bi išao, da mu donesem pregled. I ja mu napisao na Instagramu, čemu unfollow? Rekao, nismo više dobri. On kaže, a nije, više ne pratim nikog ko je dobar sa ljudima sa kojima ja nisam. Nije to prozivka, samo neću da pratim ljude koji podržavaju nešto što ja ne podržavam. Mislim, neko on tam, možda je, ne znam na koga misli, mislim, verovatno, znam na koga misli, ali ima isječak kad je mene baka nešto isprozivao kao, ja moguće ideš kod Muđe u podcast. Ja baki odgovorio, rekao, ajde, teraj se u pičku materinu, idemo u podcast, boli me kurac, gotovi Muđu. I ja Muđu znam od 2015. 16. godine. Ali mi nije jasno, pogubio se malo, iskreno. Baš se nekad Muđa ponaša kao dete. Okej, sad će mene svi prozivati, Simi, ti si najveće dete, Simi, ti si idiot. Jesam, respekt. Ali, brate, baš iskreno. Ali lik prati Anju TKD na Instagramu, razumeš? Gde je tu mozak, brate, razumeš? Lik prati debile na Instagramu. Tako da, ovim putem da kažem, mislim, možda njega boli kurac, ali ovim putem da kažem, ne idem kod Muđu podcast. Znači, ne idem. Neću, brate, da on mene pravi budalom.